Pozdrav svima, u ovom videu radimo skupove i ovo su tekstualni zadaci. Prvi zadatak, od 25 učenika, 3 učenika ima i mačku i psa. Samo psa ima 7, a samo mačku 5 učenika. Koliko učenika nema ni psa ni mačku? Dakle, imamo ukupno 25 učenika i 3 učenika ima i mačku i psa. To znači da je to u stvari, da kažemo, mačka presek pas, ma presek p, je jednako 3. Dakle, u tom skupu imamo 3 učenika, dakle, to je u stvari presek ova dva skupa i on bi sadržao 3 elementa. Samo psa, dakle, to je u stvari ovaj deo P različito od M. Dakle, samo psa ima 7, a samo mačku 5 učenika. Dakle, to bi sad bilo M razlika P, 5 učenika. Koliko učenika nema ni psa ni mačku? Pa da vidimo koliko je u stvari elemenata ima M unija P. Dakle, imamo ovde 5 i 3, to je 8 i 7. Dakle, ukupno 15 učenika imaju ili psa ili mačku. Što znači da kad od ukupnog broja učenika, što je 25, oduzmemo 15, mi ćemo dobiti koliko učenika nema, dakle, ni jednog od ove dve životinje. Dakle, u pitanju je 10 učenika, neka to bude neki skup N. Dakle, 10 učenika nema ni psa, ni mačku. Idemo na drugi zadatak. Za takmičenje iz istorije i geografije prijavilo se 13 učenika iz odeljenja. Dakle, imamo istorija, unija, geografija, ukupno njih 13. Iz istorije će se takmičiti 7. Dakle, istorije skup 7 učenika, a iz geografije 10. Koliko je učenika se prijavilo za oba takmičenja? Dakle, mi treba da nađemo presek ova dva skupa. Dakle, to nam je pod znakom pitanja. Ajmo da vidimo. S obzirom da se prijavilo 13 njih, dakle, imamo da je unija 13 učenika, a mi ovde kad saberemo 7 plus 10, to je 17. Od 17 oduzmemo 13, dakle dobit ćemo 4 učenika, da kažemo viška. To nije višak, nego je to njihov presek. Dakle, naš odgovor je u stvari 4. Dakle, 4 učenika se prijavilo i za geografiju i za istoriju. Što kada bi crtali, ako ovo istorija, ovde geografija, dakle u preseku imamo 4 elemenata, s obzirom da istorija ima ukupno 7, dakle ovde bi bilo samo istoriju bi imali 3, a samo geografiju, s obzirom da ih ukupno ima 10 na geografiji, ovde bi bilo 6. Dakle, samo geografiju se takmiči, dakle, 6 učenika, samo istoriju 3, a i geografiju i istoriju 4 učenika, što je i pitanje koje se tražilo u ovom zadatku. Koliko je učenika se prijavilo za oba takmičenja? Dakle, naš odgovor je da je to 4 učenika. Idemo na treći zadatak. U fudbalskoj ekipi 5 igrača igra i napad i odbranu. Dakle, napad, presek, odbrana i jedno i drugo. Dakle, igra 5 igrača. 6 igrača samo napad. Dakle, napad različito od odbrane igra 6 igrača, a 7 samo odbranu. Dakle, odbrana različito od napad jednako 7. Kod ovih zadataka jako je bitno da li vam piše, dakle, odbranu igra 6 igrača ili 6 igrača igra samo odbranu. Dakle, tu treba da pravite razliku. Da li je piše samo nešto ili jedno, da može i nešto drugo. Koliko igrača ima taj tim ako znamo da imaju i dva golmana?
Ajmo da vidimo, ovo nije teško. Kad nacrtate na Venovom dijagramu, onda vam se sve to, da kažemo, iskristališe. Dakle, vidi se jasno. Napad, odbrana. Imamo da je razlika, dakle, napad od odbrane, dakle, samo napad igra 6 igrača, to je ovaj deo ovde, a samo odbranu 7 igrača. I sad, s obzirom da imamo i presek, dakle, 5 igrača igra i napad i odbranu, to će biti ovde, i da vidimo koliko ovde ukupno imamo igrača, dakle, 6 plus 5 plus 7, to će biti skup N unija O. I on sadrži, dakle, 6 i 5 je 11 i 7, 18 igrača. Ali s obzirom da u zadatku je dato da imaju i dva golmana, dakle, treba i njih da uračunamo. Dakle, negde sa strane dodamo i dva golmana, to je neki G skup. Tako da N unija O unija G će biti 18 plus 2, što znači da imamo ukupno 20 igrača. I to bi bio naš konačni odgovor. Idemo na četvrti. 20 učenika jednog odeljenja svira klavir ili gitaru. Dakle, s obzirom da piše ili, dakle nije i, dakle nije presek, nego ili, kada piše ili, onda je to unija. Što znači da imamo da klavir, unija, gitara je jednako 20 učenika. 6 učenika svira oba instrumenta. Dakle, to je već presek, k presek g je jednako 6 učenika. A 16 učenika svira klavir. Dakle, klavir jednako 16. Dakle, sad ne piše samo klavir, nego piše klavir, što znači da je to već skup K, ceo skup K. Dakle, nije razlika od G, nego ceo skup K. Koliko učenika svira gitaru? Dakle, skup G je znak pitanja. Ajmo da vidimo. Crtaćemo Venov dijagram. Imamo skup klavir, skup gitara, i ono što znamo jeste da zajedno imaju 20 elemenata. K presek G, dakle to je njihov presek, ima 6 učenika tu. Samo K imamo 16. S obzirom da ovo 6 već spada u K, dakle samo K bez G će biti 16 minus 6, odnosno bit će 10 učenika, što znači da ovde imamo 10. I sad mi imamo ukupno 20 elemenata. Ovdje imam 10, ovdje imam 6, dakle to je 16. 20 minus 16 je 4, tako da će G različito od K biti jednako u stvari, dakle to 20 minus 16, odnosno 4 elemenata. E sad nama se traži skup G, koliko skup G ima elemenata. Dakle, vidimo da je to 6 plus 4, odnosno ukupno 10. Dakle, 10 učenika svira gitaru. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!